Replika. Nemate pravo na repliku. To? Nemate pravo. Znači, Iva su nigde u pogledu, niti bio šta, niti sam sam. Pomenuti je kako? Pomenuti. Ja sam shvatio da je pogled. Ja se javite za reč. Pa hoću, kako ako neko pomenut nema pravo da se javite. Znači, nije nigde, samo ako kaže se replika, kada neko ili pogleda ili pogrešno tumače na bilo koji način, on je ovdje samo, znači, pomenut ovaš, tako da niti je pogrešno tumačen, niti na bilo koji drugi način. A zašto pogredno, pa mi smo valjda kulturni ljudi, što bismo pogredno tumačeni? Znate šta, ja vas molim da se govorite samo kada dobio reč. Ti već ćeš vam dati kada dobio reč. Niste još piši govorac. Što se tiče ovog izveštaja, čuli smo dosta primjedbi, ja bih se osvrnuo pre svega na sledećem. Ovaj akcioni plan koji treba da utiče na nezaposlenost naše opštine koji se usvaja, evo, dok ovo stupi na snagu, to je već 1. jun. Ovo je za 2017. godinu, kasni se 6 meseci, a treba da utiče na zaposlenost lica u našoj opštini. Po mom ličnom mišljenju, ne znam da li to tačno može neko da mi objasni, smatram da se ovo donosi možda mora zbog neke procedure da bi se sad te novi javni radovi što više naših ljudi uputilo na puteve ili na ove javne radove privremene, najteže moguće fizičke. Druga stvar, rekli, pomenuli ste demografiju ovde i kaže ovako, stopa prirodnog priraštaja je -11%. To je duplo više nego što je u Republici. To je ozbiljna stvar, jer od potpisa za 10 godina imamo 3171 stanovnika, čini mi se manje. I ja ovde pitam zašto. Gospodine predsedniče Skupštine, vi ste na vlasti ovde od tad kad se dešava ovo smanjenje prirodnog priraštaja, ja pitam šta se preduzima za popravljanje toga. Govorio sam već nekoliko puta o tome da kada se rodi beba, da naša opština poklanja autosedište roditeljima. Da li mislite da je autosedište dovoljna pomoć, ne mogu da pričam o motivaciji, zato što ne može, ne postoji motivacija da bi neko imao dete, pomoć za poboljšanje nataliteta. Ja smatram da to mora mnogo ozbiljnije da se pristupi tome, pominjao sam već opštinu Aranđelovac koja daje isto koliko daje Republika 37.000 dinara. Ne radi se sad ovde samo o novcu, ovde se radi o inicijativi koja očigledno ne postoji. Dalje, šta se dešava ako neko ko je dobio bebu nema automobil? Pošto znamo da za konkurs za autosedište morate da podnesete onaj vlasnički list. Znači, taj ne dobija apsolutno nikakvu pomoć za novorođeno dete. Ako već pričamo o zaposlenosti i govorimo o migracijama stanovništva, svemu ostalo, zašto se dešavaju migracije? Pre svega mladi zbog nedostatka posla, to smo već čuli. Ali nije to jedina stvar. Takođe, loša atmosfera je prilike za normalan život u našoj opštini. Jer zna se kako naša opština funkcioniše, zna se da se ovde pita samo predsednik Skupštine i da svako ko traži posao mora da zakuca na njegova vrata. Takođe, imamo nedostatak kulturnih, sportskih i društvenih aktivnosti koje bi zadržale mlade ili ljude srednjih godina ovde, jer sad već ja znam i neke moje kolege koje traže izlaze i hoće da idu odavde, iako su već zreli ljudi sa 40 i nešto godina. Što se tiče privrednih subjekata, ja ovde još jednom apelujem na naše predsednike Skupštine opštine koji znamo svi da ima firmu, da svoju firmu prebaci ovde u opštinu kako bi se plaćao porez i punio naš lokalni budžet, a ne budžet opštine Beograd, kad je veći direktor vaše firme zaposlen u opštini ovde i plaća porez od svoje plate, i ja sam zaposlen ovde i plaćam porez ovde, zašto i vaša firma ne bi plaćala porez u Topoli, niko vam ne brani da imate firmu, plaćate bar porez ovde, pa bi se od tog poreza moglo naći novca i za bebu. Dozvolite mi samo još trenutak, stanje na tržištu rada karakterišu, ovo je vrlo važna rečenica, visoka nezaposlenost, nepovoljna starostna i kvalifikaciona struktura nezaposlenih, visoka stopa nezaposlenosti mladih i veliki broj angažovanih lica u sivoj ekonomiji. Oko toga je već bilo reči što se tiče sive ekonomije, smatram da postoji ovdje još jedna rečenica koja nije, pa ajde da kažem, bar kulturna. Ne možete reći da oni koji idu, rade najteže fizičke poslove i da beru voće, dopunjavaju svoj kućni budžet. Ne, oni ga ne dopunjavaju, oni od toga preživljavaju, znate. Jer nemaju nikakvo primanje drugog.